Ostao s babom da živim. A, ja. A, babi, perem protezu tamo. Kaj je materina? Čuvam je, maltretira me. Točno ti dođe uveče, kad se pere, kad uđe u korito da uzmeš figara, uključiš ga u struju i ubaciš korito. I ubaciš, jednostavno, ubaciš korito. Nastavno, ti naši ovo, ti naši ovo, hoću soli. Točno ti dođe kad legne uveče, jastog perjeni da staviš na glavu i da staneš samo, čekaš nogice da se smire. Šalim se. Pričam za jednog drugog čovjeka.